Pratite 15 minuta. Sa mojom današnjom glavnom gošćom uopšte nije bilo lako dogovoriti termin, jer ona ili je u vrtiću jer ima samo 6 godina, ili se priprema za neka brojna takmičenja, svira violinu i osvaja brojne medalje. Ona je Emilija Anastasijević, naša današnja gošća i ime koje ćete, sigurna sam, mnogo slušati u budućnosti. Zdravo, Emilija. Ti voliš da sviraš violinu, jel' tako? Da. A dobro, šta još voliš da radiš? Evo, sad ne ideš u vrtić, pa šta sve radiš dok nisi u vrtiću? Kako koristiš ovo lepo vreme? Ja radim domaći. Pa kakav domaći imaš ti to? Pa ja pišem slova. Pišeš slova? Da. Ti inače kad ne sviraš violinu, ti pišeš slova. I šta još voliš da radiš? Ja volim da vežbam, da sviram violinu. Voliš da vežbaš, pa to ti odlično ide. Naša druga gošća danas je Emilijina profesorka, Ljubica Simonović-Veličković. Ljubice, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu, hvala lepo. Evo, Emilija je došla kod vas vrlo rano. Ona osvojila 20 nagrada ove godine. Preko 20 nagrada. O tome ćemo kasnije malo da pričamo, da se mi sad vratimo razgovoru sa Emilijom. Emilija, zašto baš violina? To zato što ja mnogo volim violinu. A zašto je voliš? To zato što mi se sviđa taj zvuk violine. Ja volim i klavir, i trubu, i saksofon, i tako dalje. Sve to voliš? Da, čak i klavir. Dobro. A zašto baš voliš violinu? Kako se ti to osjećaš kad uzmeš da sviraš violinu? Violina mi čini srećnim. Čini te srećnom? Da. Dobro. I koliko voliš da vežbaš? Dva puta 40 minuta. Dva puta po 40 minuta. To su ti neki školski časovi. Dobro. A sad evo profesorka da nam kaže ono što je nama privuklo pažnju, čime je Emilija privukla pažnju svih nas, je da ona ima samo 6 godina, a da svira kompozicije koje su po programu i za srednju školu. Jeste. Pa ona je kod mene došla sa 4 godine. Znači, pošto smo, nije ni slučajno naravno, njena mama i ja, ovaj, koleginice i privatno drugarice. I kod nje se to vrlo rano izrazila, ta muzikalnost. Mislim, to je one, praktično iz jedne velike muzičke porodice. Zna ovaj grad koja je to porodica u pitanju. Tako da smo mi odmah krenuli. Znači, nije tu bilo nikakve dileme da li može ili ne može. Emilija je jako brzo i prihvatala sve, znači, izazove koje smo krenuli da radimo. Nema tu mnogo velike filozofije kada vi imate jedno muzikalno dete. Za ovaj posao, po meni, nije samo muzikalnost, tu mora da postoji i intelekt, znači ta muzička inteligencija, jedna širina, drugo, ona ima tu memoriju, nezamislivo da dete sa 6 godina, pošto ona zvanično je u ovoj školi od septembra meseca, zvanično je đak škole od septembra meseca. Ta memorija njena koja, znači, kad vi uradite jedno delo, to se brzo upakuje i za nedelju dana se, znači, to završi. Posle toga ona traži dalje sledeću, znači, numeru, ona sluša kući YouTube, sama negde bira kompozicije, nisam čak ni ja ta koja njoj nešto nameće, nego ona posluša pa dođe pa me pita, zaista pita da li može to da svira. Evo da pitamo, šta ti najviše voliš da sviraš? Koje su to kompozicije? Vivaldina, Šiljava, Dvoržak. I to si sama izabrala, tako je bilo, da. I kako vežbaš? Prvo poslušaš na YouTube-u ili kako? Ja poslušam na YouTube, ja gledam sve dobre deca sa televizije kako se lepo ponašaju. E šta je lepo ponašanje? Lepo ponašanje je da kažeš hvala i da staviš i da kažeš molim te i tako. Dobro. I tako ti pronađeš šta ćeš da sviraš i onda dođeš kod profesorke, je li tako? Da. Dobro. Samo kada mi nije jasno. Samo kada ti nije jasno, inače sama vežbaš. Da, ja vežbam sa Ljubicom i sa mamom tako nešto. Dobro. A kad ne vežbaš, šta onda voliš da radiš? Ja volim da gledam televizor, da jedem, da gledam filmove, da mama da meni poslastice. Znači, crteni poslastice, igra koji ti volim. A najviše volimo slatkiše. Da, pa naravno. I ja crtam. I ti voliš i da crtaš? A kaži mi prvo, koji ti je omiljeni crtani film? Sing. Koji? Sing i Mary Poppins, tako. Aha, dobro.
A voliš li da stvaraš neke drugare, da izmišljaš neke priče? Jel voliš da maštaš? Da, ja volim da maštam. Ja sam već sanjala nešto kad... Ja sam sanjala u krevetu braću Kret. Stvarno? Da, braću Kret. Dobro. A kaži mi, kada vežbaš i kada nastupaš, jel voliš da dođu drugari da te gledaju? Da, vole muziku i tako da me sluša. Dobro. Evo, sada da pitamo malo profesorku. Emilija, možda dok su se svi ovako ove godine imali problem što se tiče online nastave i dok su se privikavali, možda je to za ovako talentovanu devojčicu donekli bio bonus, jer se predstavila na mnogim svetskim takmičenjima. 18 prvoplasiranih, je li tako? Jeste. Pa to su interkontinentalna, internacionalna, međunarodna takmičenja. Čak smo eto došli do Poljske, znači to je jedno veliko i jako takmičenje. Ali nije ni samo to, eto, vezano za online takmičenja, mi smo išli na ova redovna, znači kada se malo otvorilo sve ovo. Jer uživo svirka je uživo svirka, zaista. Znači, taj odnos sa publikom, odnos sa ljudima oko sebe, znači, scena to i traži i zahteva. Vi kad snimate, znači, to je neka druga priča, zaista. I tu možete da vratite i 10 puta i 5 puta, nebitno, dok se to ne uradi kako treba, ali živa svirka je živa svirka. Ona se takmiči, ona ima 6 godina, međutim takmiči se kategorija 9. Do 9 godina, da, mi smo imali znači kategorije do 9 godina gde su strašni svirači, zaista. I ja nemam šta mnogo da komentarišem, ja kažem, ja sam 23 godine u ovom poslu i ja se zaista nisam srela sa ovakvim detetom, zaista. Pa eto, kažete 23? Da. Koliko njen talent udara? Mnogo. Ja sam vam zato i rekla da nije samo to spoj. Mi u ovoj školi imamo mnogo muzikalne dece i mnogo sposobne dece, ali nije samo spoj muzikalnosti. Znači, muzikalnost nosi jak intelekt ovde, nosi jednu veliku memoriju, jednu širinu koja i, eto, pokazuje rezultate, zaista. Drugo, ona je uporna, znači ona kad uzme nešto da radi, tu nema šanse, znači, da prođe čas dok se to ne uradi. Ona mene ima da pita 10 puta. To kod dece je retko, znate, mi uglavnom decu teramo da vežbaju. Ti si baš bila mala kad si krenula da sviraš violinu. Da, imala sam 4 godine. Dobro. I kako si odabrala da sviraš violinu? Ja sam imala online nastavu, pa sam već počela da sviram violinu. Aha, dobro. Kako si odabrala baš violinu da sviraš? Kako sam odabrala? Ti si vjerovatno gledala neke koncerte sa mamom, tatom. Da. I zašto ti se baš violina dopala? Šta tu ima violina što nemaju drugi instrumenti? Kako si rekla ti malo prijatelj, sad se možda malo zbunila ovi, kako si rekla, gde te violina dira kad sviraš? Kako si to rekla? Kako se pravi muzika? Ne, nego kako, kad sviraš violinu, šta ti osjećaš? Gde te violina dira? Ja osjećam muziku, sviđa mi se zvuk i tako. A te dira tu negde kad sviraš violinu? Tu? Kako si mi rekla malo prije, te dira u srce? U srce, da. U srce. Dira je u srce. Ali si ti to htjela meni da ispričaš kako se pravi muzika? Da. Kako se pravi muzika? Kada staviš ovu kobilicu na violinu i kada dodineš žicu, onda muzika izlazi iz F otvor. Dobro. Mi ćemo posle čujemo kako ti to radiš. Ti definitivno čujemo mnogo lepo sviraš, jedva čekam da čujem kako to zvuči kada ti kreneš da sviraš. Tu će da nam se pridruži i tvoja mama. A evo profesorku da pitamo šta vi dalje planirate sa njom i kako se ona uklapa u radu sa ostalima. Ma ona je super, ona je ovako i elokventna i društvena je poprilično, znači nema tu nikakvih problema. Ona ljude mnogo voli, mislim, ja kad dođe na čas, pošto kod mene uvek ima puno dece, ona se sa svima lepo slaže i lepo druži. A za planove, pa ne bih sad iznosila, zaista još uvek ništa, nismo nešto sad baš onako precizirali. Imamo u planu šta ćemo da radimo letos, znači nema odmora za nas svakako, pošto imamo jedan program koji je kompleksan i zahteva rad ovaj posao. Ja kažem, mislim, eto, pošto se kreće od malene vrsta sporta praktično, mislim, to možda mnogi ljudi ne razumeju, ali ta deca idu u 2 škole, jako puno rade na sebi, znači jako puno odricanje i vežbanje da bi se došlo do rezultata na kraju. Emilija je već džak niže muzičke. Jeste. Ona je od septembra, znači i džak prvog razreda bila, evo sada je uspešno završila taj prvi razred, sada od septembra drugi i tako. Dobro. Da li bi možda voljela da mi ispričaš šta radiš kada ne sviraš violinu?
Što da radim kad ne sviram? Da, i kada ne ideš u vrtić, da. Šta najbolje? Ja bojim srca i tako da. I gledam crta, ali mama mi je dala poslastice i tako. Ali voliš da spremaš ti neke poslastice? Ne, ja ništa ne spremam. Ne voliš da spremaš, ti voliš da sviraš i voliš da ručkaš, jel' tako? Sve imamo jednu malu tajnu. Da, moja baka mi spremi makarone sa jajima. To mora da je mnogo ukusno. Da, nas ne imamo jednu malu tajnu, pošto slatkiše mnogo voli. I onda ja tako kupim slatkiše, ove ostavim u fioci gore. Nešto mi je! Evo, šajna, da. Ali dobro, evo sad ćemo da kažemo Milici, laži. I onda ja ostavim tako u fioci i ona kad dođe prvo ode, znači uzme slatkiše, znači u učionici i onda mi posle radimo i sviramo. A to je naša mala tajna, je li tako? Da, mala tajna. Mala tajna. Da. Dobro, Emilija. Hvala što si bila gošća emisije 15 minuta. Hoćemo posle da čujemo kako sviraš. Da. Vama hvala što ste gledali 15 minuta, a sada malo i uživajte u ostatku emisije i poslušajte malo duže kako to Emilija lepo radi.